Prvi dan, petak, 15. jun, rezervisan je za nastup plesnih škola Larisa Monmiraž i baletska škola Raličević. Oni počinju u 17 časova, a nakon toga od 19 časova je predstava Petar Pan. Subota, 16. jun, rezervisana je za porodični dan sa fabrikom zabave. Od 15 časova počinju igre i druženja sa porodicama, a nakon toga u 19 časova počinje predstava Elza i zaleđeni Hans. Zadovoljstvo mi je što smo deo festivala Pozorištance u šumi, jer zajedno imamo jedan cilj, a to je srećno i zadovoljno dete. Mi nastupamo 17. juna u nedelju od 17 do 19 časova. Ono što smo mi pripremili kao škola mentalne aritmetike Malac genijalac jesu raznorazne takmičarske igre, gde će najbolji dobiti neke simbolične nagrade.